Odlično, draga, odlično mi, samo malo lakše to. Odlično, bravo. Ajde, boga ti. Odlično koliko sam ja mira demontirao u bileći na obuci. Hoćeš mrud, hoćeš prom, hoćeš prm. Vidaj ga, gledaj sad. Ovo, opa! Ovdje sve... Da bi rekao bravo! Pa ja ti kažem, mogu ti reći da nije loš, ovaj kompjuter uopšte nije loša stvar, razumijem? Gledaj sad, gledaj, evo otvorilo se, vidaj kako je Dragan traži. Vide, ooooo, nemojte samo jako, samo se vi igrite, ali nemojte jako. Nemate kod mene, čovječe, jedna. Samo dirke malo štedite, molim vas. E, dobro, ali drago te, nisam se ovoliko stvarno zabavio. Gledaj kako je da boje, gledaj kako gruvaju. Gledaj kako mine gruvaju, čovječe dragi, po 4-5 one eksplodiraju. Gledaj ga, opa. Opa, ajmo drago, opa. Ja, joj, stalo mi se novo nešto. Šta biš to? Ej, Boškić. Pa ti dojte, za srce si me ujao. Ajde. Pa ne, samo za srce si me ujao. Ajde sad. Drže svoj nas. Ajde sad. Prekini. Ajde sad. Prekini kad kažem. Pa što me, brate, mili, mislim... Pa nije ovo salon zabave što je moja baba držala ovoj arhivsko odeljenje. Pa znam, pa još malo mine da ne montira. Mine da ne montira. Ajde, stavit ću ja na pauzu, ajde. Mine da ne montira. E, odlična stvar. Ma daj, drago. Pa odlično, mogu ti reći da imam, razumiješ, kompjuter, ali nije loše. Stavio bi Boškić neku, kako se zove, minespeeper neki, razumiješ. Eto, da vidiš kakva igrica, imaš ovako neko minsko polje s tačkicama, razumiješ? Da, da. I ti kao moraš te mine demontirati. A što će ti s minskim poljima ako ne možeš prići mine? Nego ide sve u vazduh. Ja svaku ubijem, odmah pobjedim i vrati mi se nova. Razumiješ ti? Odlično mi ide, rekord novi. Ajde, čepo, ja se nisam ovoliko zabavljao od kad smo joj upuštali u buretu niz Vitorog, razumiješ? Ma puštali ga niz Vitor, ma nema veze. Nego ja se čudim, šta si ti dolazi uopšte danas, mislim. Na što? Ha? Što sam ja dolazio? Šta ja kao ne treba da dođem? Šta? Pa nije, nego sam mislim, znaš kako ide da kažem, izvini ti što ja tako direktno tebi, ali u slučaju smrtnosti bližnjih, ti imaš najmanje 3 dana, ja sam mislim da štitu govati. Dobro. Čemu pričaš ti? Baba, šta? Baba? Nije, baba, kakva baba, brate, baba ne bi nije dolazio. Ja za ovih 30 godina s tom ženom osjećam takvu bliskost, kako bi ti rekao, ne mogu te opama. Nije baba, brate mili, nije baba. Pa čekaj malo, pa nije volio da ti ne znaš. Šta čoveče, ne znam, spavao sam čitav dan, jedem puno heljde i onda mi se spava. Sve ne metke na Arkadija. Da? Demis, brate mili. Šta Demis? Pa Demis, taj dobri čovjek, čije su pjesme uveseljavale ljude širom planete. On se predstavio. Demis Rusos. Pa da, moj Demis Rusos. Ja tu muziku nisam nešto, ali njega sam baš volio. Moj Demis Rusos je umra. Pa ste siguran to? Pa ste siguran? Kako nisam siguran? Demis Rusos da je umra. Pa sinoć svim vijestima gledao na televizoru. Ja, majko moja, šta se dešava? Zadnje vreme je došlo. Demis Rusos da je otišao. Demis Rusos. Koliko mora. Koliko sunčanih obala, Dragane. Da. Koliko ostrva smo prošli s njim. A on nas je uvek dočekao, Boškić, kao najrođenije. Nemojte čekati, Đorđe, ja sam... Babu moju, nju je posebno voleo. Bože, koliko puta je mazao dzadziki po leđima kada izgori, jer neće ona, ja 36 uzmem faktor. Ne, neće. Ona hoće maslinov ulje. On kaže njoj, ti prepi na kanu. Ti prepi na kanu. Avto enaksi jaja. Samo je to govorio. Avto enaksi jaja. Šta će sad Grci bez njega? Kako? Pa nemoj ti brinuti za Grčku, brate miliju. Pa ciroza je tamo pobjerila, jesi vidio? Šta? Jesi vidio na izbori im bili sad? Pa nema ljudi... Spavao sam. Pa tamo su pobjerili, da kažem, ovi crveni, razumiješ? Hoće da vrate fabrike radnicima. Hoće, kažu krediti im do guše kojinama i govore, čovječe dragi, da će i banke nacionalizovati. Pa to treba i meni. Pa to su ljudi, razumiješ? Rekli su, lupli Grc šakom ostao. Rekli su, ne može. No, pa staran su im rekli, razumiješ ti mene? Samo viču, ohi, ohi, ohi idu, razumiješ? E, to je meni, da se ovi naši malo ugledaju na to, pa da i nama te dugove, razumiješ? Pogotovo ove u Švicarcima, evo, bar u Švicarcima. Ajde, ljudi, ja častim.
ajde za pokoj duše tvog Demisa, a i da se ovi naši ugledaju na Grke, pa da mi... Da. Nacionalizacija, baš pogleda. Prava. Stani, prava nacionalizacija. Neće uspjeti, mislim, Nemci, ipak moraju vratiti dug. Ma ko je lijepa, i oni su i u onom ratu tvrdo, pa ste vidio kako se završilo. Ajde čovječe da prova... Mislim, popit ćemo za pokoj duše, ajde. Komunisti pobedili. U Grčkoj. Šta ovo? To nije normalno. Halo? Halo? Patrijarhatos, strategos Čvarkov Đorđe. Parakalo, Jorgo. Jasu, Jorgo. Jasu. Sipili trijemu. Ti si ima nekato? Niki kokino? Boro, nomir zejsan. Denita kaki. Meti diafora? Oto di ehume, pa lepse ispita ka hofriati amesos? Meta ton polemu? Naj. Eci skeftika na rotitvo? Istoth? Denei naji kaliteri stigmi. Ja oti mu? Jeroti je najmikro. Aj, je najmu. Mi nasinete? En taksi? O, Jorgo. Ποθείτε την κυδέα. Λοιπόν. Ερχομάστε. Ερχομάστε. Μήπως θα πρέπει να έχετε το κοτοπούλο. Κοτοπούλο. Γεια σας. Γεια σας. Χαλό. Κομμουνιστοί победили у Грчкој. Valjda neće biti kolonizacija da im dođu Bosanci i jebeš mu mater. Bože. Počivaj u miru, moj dobri prijatelj.